Jesam li položila kurs, Herr Kraus? Dozvolite da vam predstavim moju saradnicu, Fräulein Vera Pešić. Drago mi je. Ova žena je opasan agent Reicha. Ne možemo da pustimo nacističke špijunčine da nam tek tako vršljaju po našoj državi. Zato te još jednom pitam. Kako si upoznala Karla Krausa? Imaš još dosta toga da naučiš, šac. Počelo je. Poljska će pasti. Ja bar mislim da sam na pravoj strani. Pa ja mislim da niko ne zna koja je prava strana. Obaveštajac koji radi za jednu stranu obično pogine. Onaj koji radi za više ima neku šansu da preživi. Moram priznati da se divim vašem stilu, gospođice. Pešić. Vera Pešić. Jesi li i dalje u kontaktu s Englezima? Idem kod Vojvode Pećanca. Očekujem. To je ta žena Vojuda. Stani! Imamo li dogovor? Opasna si ti žena, Vera.